Neki, brate, cirkus, što taj lik održava, slušaj, taj lik održava cirkus po gradovima i on ti prolazi u mojoj ulici, kao tu živi Janko, tu ovo ono, prvi dan dolaze ti ljudi. Ja nešto bio u 5 ujutru lego, lupa mi sestra na vrata, ako hoćeš kao da snimiš, ja mrtav umoran, rekao, ma kaki bre, jebe mi se za majmun i za sve, idem ja da spavam. Ja ti se uspavam taj prvi dan, drugi dan se budim, isto, kao ajde, kao da se slikaš sama, pa možda možeš nešto da snimiš. Ja isto bio, ja mislim da sam bio streamovo tada. Ja rekao, ma pusti me bre, mani me koji majmun da me, znaš, kakav majmun, razumeš. Ja sam mislio da to zajebancija. Ja ti izlazim napolju, drugi dan taj, bio sam se nešto utrpao, izlazim, ja gledam stvarno majmun. Ja rekao, jel moguće ovo? I ja ti rekao, pa taj majmun mogu da ga iskoristim, ne da ga iskoristim, nego da snimim neki klip upoznavanja. Sa mnom i majmunom. Ugušio sam se. I slušaj šta se dešava sad. Ti iskoristi majmuna. Ili će ubiti zbog ove rečenice. Slušajte nastavite. Ej, slušaj. I ja ti izlazim napolju. I stvarno bio majmun. A jao, nastavljamo. Jebema sustava s jebem debima. Preznojio sam se. Nastavljamo. Slušajte. Izvini, majke. Preznojio sam se. Znaš kako mi neugodno, smijem se gostu u facu. Ovaj se sam skida, s tim ti si zvali. Čepemo na ovu kameru ovdje. Ajde, cepi. Preznojio sam se. Šta? Neću moći više da pričam, čekaj. Znači, vidio si majmuna. I vidio sam da je stvarno pravi majmun. Izlazim ti napolju i ja rekao, jebote majmun. Što najgore nije bio majmun. Što najgore nije bio samo majmun. Bio je aligator neki, brate, pola, metar i pol. Ja rekao, ovaj lik došao da me ubije aligatorom, znaš, ja snimim nešto. I nastavlja se priča, ja rekao, majmun, dobro, okej. I rekao da snimim klip s majmunom, taj lik što posjeduje tog majmuna. Ja rekao da mogu da snimim klip upoznavanja, ja tu snimim taj klip. Izbacim taj klip sutra. Nešto ja upoznam majmuna u sobi i ovo ono, taj klip. Za 3 sata skupi, ja mislim, oko 500-600 hiljada pregleda. Nakon